Ispričati jedan vic koji je meni mnogo smešan, verovatno nikom drugom, ali pošto mi je rođendan, ispričat ću. Ne znam dobro da imitiram Crnogorce kao Saša, ali u Crnoj Gori se dešava, dolazi čovjek kod doktora i kaže, doktor, ono, šedi, mogu li ti pomoć? Kaže, šta je bilo? Kaže, jako me bole grudi, doktore. O, sad ćemo to rešiti, sedi. Jel pušiš? Ne, Bogu mi. Jel piješ? Nikad nisam uz alkohol. E, sad si mi jeba majko. E, pa nastavljamo.